se ugaće, pa kad je pipno noge vodu, kaže ladno, ladno, i opuko se. Onda Biljana, jedno Biljana, op, ladno! Ladno, brate, ja se zatečem, vete. Dede, jel vidiš ti da ti, dede, ti vidiš da nisi normalan. Ej, a ovo mi je najjače, nisam bio sad tu na sastanku. Ovo kad sam čuo, vidi druže, ona je bog. Ne, Dalila je legenda. Druže, ja sam prvo mislio da me zajebavaju. Što god da se sprede, ali sprede se, vrati ono pođetno stanje, razumeš? Da, ne, vi duže, ti imaš pravo da izjebeš celu kuću. Vidi, ona se ponaša kao da stignu prelaju mene. Da, to sam ja rekao u intervju. Zato što ona kada je krenula ono da radi. Ne. To je neki neki prilip. Ona je sad iznaš iz klipa i sad vidi mene sa strane i nejasno je. I to je onaj šok koji sam ja imao. Nejasno mi je da se to nešto dešava. A da nismo na ja u tom odnosu. Da, ona sad ne bira, ona će, ona sad misli javiti da dokaže da si ti kao istinu. Vidi, i da jesi. Ti imaš pravo da radiš šta hoćeš, da stupoliš šta je ovo. I sad ona, ne, ja sve, i šta ona vide, kaže sve, ali evo, čovjeka promenila ovo. Dakle, ono nije ne ulazi u to više, ali čekaj, čak i ona meni simpatičnija bila od tebe, pristupačnija mogla da se priča, ali ženo preterano. Nema više argumenta da te odbrani za bilo šta. Vidi, ja sam u šoku. Što kaže, nešto jedno mi je. Ono ne bi podljeno sad. Dobro, ti nisi nikad, ali ona je povređena. Da, ona je sad sjebala i sve. Da. I još i ovaj brate zajebuo, nije moglo gore. Okačeo je, pitaju brate, da. I sad se vraća na ono kad smo od prilike ušli u reality. I ono što si ti rekao, što bi ti išla da jedeš nešto u Loznicu, kad već kući imaš lepo jelo. E, ja gotovo sad je kasno manco. A ja sam tad bio psihopat. Sad je kasno manco. Sad je kasno. Ali opet druže, ako tvoja žena ima želju i misli da je nešto bolje, to već ne valja svima. To već ne valja ako je neko nezadovoljan tobom. A ti si bio dobar muž i sve to razumeš, a njoj to dosadilo. Očigledno je ono što kaže ova budala Irma, da se ona gušila u tome, da je ona više ovo idemo, ludilo, haos. Ona meni sad za žurku kaže, onako mi popela malo, baš to kad sam mi dao somar, tu dinja. Znaš što ona kaže? Jebate, nik ništa meni čovjek uzme. Jekom ga ljubo. Vidiš, to što ti uradio. Ona razmišlja, ona i dalje ne razmišlja o tome šta je tebi uradio. Nije mi nize savost. Ona kaže, viš šta mi čovjek uradi. To ona se šalte iz odnosa u odnos. Da. Ona na trenutak bi se raspravila tamo na onu stranu, a onda kad je spuca to nešto, onda kad pogleda mene, ne bude ju dobro razumišlja. Da, ej, vidi, Filip, kad budeš, idiot, idiot. Neću da ulazim u to, dobro smo da ja se vidimo, ali čovjek vidio šta je dešao, znaš šta je vičila ta veza, vlato poluku potreba, noga u jaja, tuč kao, tu žeku mu mošu, tučku mošu, frka, muž, žena. Vidja i on i dalje nešto se na njemu sviđa, ima neke, ali čovjek vidio što znaš šta će to da ispade, otišu, bule me kurac, nek sam najgori, spašavaj glavu, spašavaj glavu, uvezi se sa ženom, pak i drugi, treći dan, hoće se tuče bivšeg muža kojeg je prevarila sam. Ja mi rekao, šta je? Sto puta ja sam nikad je rekao, je nemoj, mani čovjeka, ne stoja, ne može mi njemu ništa kažem, a ovo, ono. Sto puta rekao, nikoga neće, ja svađam zbog toga, na kraju ona je nasjeća. Ali opet sad se osim, ono, kad sve to zaobiđeš, opet neku nuku je žal. Da, opet ne, žal ti je šta je napravila od svog života. Ne žališ za vama. Da. Zaviš šta je uradila od svog života? Da, ono tako. E, pa i ja isto to. E, to je ono gdje me spreka. E, Dejane, zato ja njoj stija, zato ja stalno ponavljam. Svi će doći ti ćeš doći do normalnog života. I treba. Cara boli kurac, razumeš, on živi život, kao gledaj, njega ne zanima. Ovo je svakako to. Da, njega boli kurac za sve. A ona će ostati obeležena za ceo život. I tu negde ja, ne želim nju, ja sad da mi je žao nje, bezobrazna je kao đubre, razumeš? Ali, ovaj, žao mi je što će obeležila sebe za citav život. I ja znam da ona
sutra da ne znam, ne možemo se mi sresti nigde, ja i ona ovako, ja živim drugi neki, ali da bi ona pomogla svakome. Ja sam to video sinoć i ti i ona, kad je bilo to s Miljanom, niste došli tu da se slikate, ko što su neki došli da sednu u kadar i da se smeju da vide šta je bilo. Ja vidim da je vama, to ja provalim. Isto ko kad sam ti, ja sinoć kad si naduvo gruju, pa kad sam ti ja rekao šta je, ti si ipak usto otišao da vidiš, bilo ti krivo. Znači, čovek si u nekim situacijama i to. Vidim ja to, razumeš? E sad, muka vas je naterala, prvo tebe, sada nju. Jeste to sve žalosno gledati vas. Jeste sve, ali Dejan, svi meni kad kažu Dejan je pametan, ne. Ti možda jesi ovako, ko ja što sam bio pametan, znao sve, a za život bio amater. Ja sam Dejane, dok se nisam oženio, bio amater za život. Svakom da dam savjet, da ga ovo ono, a moj život, ludilo bio. Ali ja sam tako teo isto da živim, ludovo išao, zebavo se, razumeš? Pravio sranja na pušto realitija. E sad, druže, ti možda jesi pametan, imaš te metafore pametne, pa mi je, znaš, mislim, nije ni teško biti pametan među ovima. Ali nisi si nepametan za sebe. Nisi. Nisam. Nisi. I neke si, jeste, ali si je to prošlo jedno, dva, pa dosta više. Nema preplivavanja. Ne možeš, vi ste danas i u radi od zebancije došli do sukoba. Prvo krenuo kroz zebanciju, ti se smejala, jel tako? Ona se smejala. Ali drugi dođu, napravlja ti tenziju. I onda me sastavi, sebe sasjeća. To ja kažem. Komemoraja sam na duvo, ja nisam se na tebe danas napušavao, nek sam napušavao. Ova vidi ovako. Ta faca, ja znam da sam na tebe volim se. Te oči da... Tare ovako. Ana, spasiš. Kako lubro rekao, majku ti jebem u pičku, lubrla baka. I ti sad koji si u kurcu, još vidiš te tužne face. Marš u pičku, materinu, svi. Ja bi ti, da si moj drug ovde, ja bi ti samo ovako po glavu učin. Pa! Ti kao, znaš, ja bi samo... Tup! Od djede i živi budaju na puši. Pa druže, ali to je jedino normalno. Ako ti je prijatelj, to je normalno da druže trgni se više. Pri tome, ti si mlad čovek. Nije strepi me, meni je nervoza, me ja danas, ja ne spam, razumeš? Evo ja sam tek počeo od par dana, kako mi ide tamo, da nemam sna. Krenuli su, znaš šta je krenulo? Halucinacije, brate, od svega, 24 časa mi mozak šiba. I onda krene mi bez, krene mi nervoza, da krene da se češem, da me svrbi telo, mora da mi se otvori. Gotovo, nema. Prostor ovaj kao zatvoren, prostor tipa reality ograđen. Krene da me guši, ljudi, ja to razumijem. Koji mi priđu, koji mi ne priđu. I nemam, i moram da izađem ispred kapije. Ja kad izađem ispred, sad teret mi spada. E sad, ja, tu te ja jednožim. Ja kad bi bilo najtežu reality, čim izađem ja to, da li sam diskvalifikovan, da li sam ja svojeno napustio, ja ozdravim. Ozdraviš! E tako sam iz vojske kad sam izašao, čim sam prešao rampu, ja dok sam bio u kasarni, ja ovako se vukao. Majke mi ozdravim, vidim. No. Taj dan, ja se skinuo, ovako kad vidim. Majke mi rođe, iz reality je isto ko. Da, ne bi dobro, čim izađeš, odmah ovako. Razumeš? Sam sljedeći put me zovi da gledam tu rušku lasu. Biće patica na stomak. Gospodin se odnoš. Njega četiri lepe stvari posle ovog sveta. Razumete?